hiljadu lepih stvari da jednu devojku zbariš, tebi je trebalo kupovina cveća, slanje poklona, hiljadu lepih stvari. Sad jedna takva devojka, lepo dupe, lepe grudi, preskače preko mog obezbeđenja kako bi došla do mene. Ja sad ne znam da li ona bila drogirana ili pijena, normalna bila nije. Nekada, da ti jednu dobru devojku, patrijarhalnu, zbariš, dovedeš u krevet, to su muke Božije bile. Pa to su poklone, to je cveće, to su pažnje, ljubljene ruke. Hiljadu lepih stvari. Da. Da se devojka emotivno veže za tebe da bi popustila u tom pravcu. Sada, pa evo ja sam bio sa devojkom mojom, budućom ženom u Nani. Devojka je stajala na metar od nas. Pa je, to je strašno pisati rečima. Da je počela da skače na mene, na moje obezbeđenje, da... Polugola je bila, znači... Imala je samo neki brushalter i dole nešto što se zove kao krpa, kao mini suknja. To je sve poispadalo, to je... Da li je bila drogirana ili pijana, ili jedno i drugo, sigurno nešto, ali normalna nije bila.